Dve godine je zbirka pesama Vrata čekala da dođe do ruku čitalaca u Srbiji. I napokon je stigla. U punoj sali Niškog kulturnog centra, autor zbirke Momčilo Radić priuštio je svojim prijateljima i čitaocima sat uživanja u njegovim pesmama. Prva zbirka, da. Ali je nastala u suštini 2009. godine. I tada je napisana na grčkom i 2010. je objavljena u Grčkoj logično. Kasnije u Srbiji se malo odužilo. On živi u Grčkoj, radi u Grčkoj, ali ovaj rođeni Nišlija kaže da u stvari nikada nije napustio Niš, Srbiju i srpski jezik. Pesme se grčkog prepevao na srpski, ali ne samo prepevao, već je u pesme na svom maternjem jeziku utkao neku posebnu notu i čar. Zbirka je pisana, pošto dugo živim u Grčkoj, pisana je tako što su mnoge pesme nastale u njoj na grčkom jeziku, ali neke su starije i onda kasnije kada je završena trebalo je da nastane na srpskom. Nije jedan običan prevod, neki prepev, čak nisu ni jednake grčka i srpska zbirka. I to su kratke pesme koje su nastale u dugom vremenskom periodu. S obzirom da nisam bio toliko upućen na to, pisao sam, ali nisam izdavao sam ranije po časopisima tu i tamo, nisam imao u vidu da napišem jednu zbirku. A odakle dolazi inspiracija? Uvijek postoji inspiracija, ja sam bez vršte dišem od uvek od mladosti, tako da inspiracija stalno tu. Ovaj skromni pesnik ne voli da priča o svojim pesmama. Nema ni potrebe, one same dovoljno govore o sebi.